Doveo Perica kući đačku knjižicu kad ono sve jedinice je samo dvojka iz muzičkog. I kaže mu otac, sram te bilo, velike jedinice, a ti još pevač. E pa da, počinje čorba. U današnjoj čorbi gledat ćete kako se leči stres. Gde sve može da se peca. Ko je kupio nove patike? Kažu da je stres bolest 21. veka. Živimo užurbano i dinamično, tako da sve to utiče na kvalitet našeg života i rada. Za razliku od naših predaka, kojima je uzrok stresa bio pre svega telesne prirode, moderni stres je uglavnom psihološki. Generalno gledano, skoro svaka okolina može doprineti stvaranju stresa. Ali kako se odupreti stresu? Šta ljudi misle da je najbolje oružje protiv stresa? To mi je jedino smeh, šala i te stvari. Dobro pitanje. Ne stignem da primetim stres koliko sam zauzeta s klincima. To je današnje vreme kad je čovjek već 50 nešto godina, onda ima stres dosta. Da ostanem pozitivno. Pa gledam da sam sa unukom, što više. On mi je terapija za sve ovo što do sad nisam imala neku... Ok, sve su ovo korisni savjeti, korisna oružja, ali primećujem da su ovde bili prisutni uglavnom neki stariji ljudi. Iskreno, zanima me kako mlađi gledaju na ovaj problem. Kako se oni bore protiv stresa? I opušteno je i to je to. Samo uživam i to je to. Sekno se. Ne znam ni ja samo već. Odgovor ove devojke je sve iznenadio, pogotovo mladiće pored nje koji kao da nije ni znao kako će to veče provesti i kako će se boriti protiv stresa, ako me razumete. Vreme je za malo muzike, pa u to ime idemo zajedno na jedan koncert klasične muzike. Muzičari su se godinama školovali da bi došli do ovde, ali on je dobio najveći aplauz. Imali smo dobru nameru da uživamo u muzici, ali izgleda da je ipak vreme za pseće priče. I ne znam kako se vi osjećate po tom pitanju, ali znam nekoga koji je izuzetno srećan. Su haski i previše zahtevni za vas, nema problema. Ima toliko drugih pasa, pa birajte. Evo, na primjer, ako ste osoba koja najviše voli da leškar ispred televizora, evo, onda je, na primjer, ovaj pas stvoren za vas. A, nije to ništa, ja znam psa koji ovo voli da radi u sred šetnje. Eto šta se desi kad ne poslušaš savet, ne navikavaj ga na ruke. Gledajmo to sa vedrije strane. Čovek je tokom šetnje odradio i kardio i ruke. I mi sad prelazimo na mačke. I to ćemo učiniti obazrivo. Jer, kako mi iz režije javljaju, mačke su shvatile da smo danas prednost dali psima i uopšte nisu srećne zbog toga. Dobro bre, mačke! Ne morate odmah da dramite, evo, posvetili smo vam pažnju sada. U ostalom, šta je to toliko hitno? Šta nije moglo da sačeka par minuta? Ja, da, zaboravio sam da nahrani mačke. Ne, je li ima neki burger tamo u kancelariji? Pa ako neko može da da mačkama, a? A ja ću ih, da, ja ću ih nahraniti čim završim ovde. E.
Dobro, to će nam kupiti malo vremena. A, mačke, mi skačemo na sledeću temu, a i vama savjetujemo isto. Teško je naći smotanu mačku, ali ima ih. Mi prelazimo sada na sport, jer mačke nisu jedine kojima se fizička aktivnost danas obila o glavu. Evo na šta mislimo. Neverovatno da toliko ljudi obožava fudbal dok su istovremeno jako loši u ovom sportu. Da, mi nemamo ništa protiv, svaka rekreacija je dobrodošla, ali hajde nađite neku zlatnu sredinu. Jer po ovome što vidim, igrači ili sami sebe pogađaju ili maše ceo teren. O, FIFA! Loša vest je da je lopta nestala u šumi. Dobra vest je da medved konačno ima loptu za fudbal. Nije neki odbrambeni igrač, ali u napadu kida. Prelazimo sada na vesti iz sveta, one se tiču kupovine kućnih ljubimaca i kako sajt Muški magazin prenosi. Jedan čovjek je ostao potpuno zbunjen i u čudu nakon što je kupio psa za koga se na kraju ispostavilo da zapravo predstavlja mladunče hijene. Kako čovek kaže, pokušao sam da je nazovem i rekao, dođi Nina, a kunem se bogom, pas je stajao u mestu, gledao me i smejao se. Smrzao sam se od straha i pomislio, šta se koji moj smeje? Ne znam se ko se više smeje, hijene ili ovaj lik što mu je uvalio hijenu. Smeh je samo jedan od načina komunikacije hijena i evo vidite. Ako vam se desi da greškom kući dovedete hijenu umjesto psa bez brige, na kraju dana to je slično iskustvo. Jer čim hijenu okupate, budite sigurni da će se ona uvaljati u prvu baru na koju naiđe, baš kao i pas. Ako vam se hijena smeje u lice, nemojte se i vi smejati. Jer onda će hijena da pita, a šta je tačno smešno? A vi pojma nemate. I eto problema. A kad smo kod problema, red je da pogledamo i kakvo je stanje u saobraćaju. Ali pre toga ja bih ponovo istakao činjenicu da se piće i sedenje za volanom nikako ne smeju mešati. Nikada. A zašto je tako? Podsjetit će nas naš iskusni demonstrator. Dakle, poslednji put da podvučemo, nema pića za volanom. Morate biti fokusirani i kretati se obazrivo. Pa ako vidite da će nešto da se dogodi ili je neko u neprilici, imate vremena da reagujete. Eto, jeste li videli kako je vozač autobusa lepo pomogao kamiondžiji? E, tako i vi od sad. Pomažite ostalim učesnicima u saobraćaju, jer i oni će pomoći vama kad vama zatreba. Što se kaže, ruka ruku mije. Izlazimo sad iz saobraćajne gužve, prelazimo na neke prijatnije teme. E, idu nam topli dani, pa iskoristite svaku priliku da se rasladite na moru. Jezeru, bazenu, lavoru, šta god. Ako ne volite gužve, uvek možete da stavite onaj bazenčić u dvorište ili na livadu. I buć! Dobro, ovo je više bilo tras nego buć, ali dobro. Da. Evo jedne žene koja takođe nije pogodila bazen, ali je zato bazen pogodio nju. I told you! Za razliku od njih, evo i nekoga koji je apsolutno pogodio bazen, uprkos svim preprekama. Što samo govori u prilog tome da gde ima volje, pa ima i načina. Ostajemo u letnjem fazonu i vodimo vas na more, tačnije do pristaništa, gde će jedan ribar da nam da odgovor na pitanje da li riba grize.
Ako volite da pecate, ali niste ljubitelj ranog ustajanja i odlaska do reke, onda imamo pravu stvar za vas. Ne samo da ne morate da ustajete iz kreveta rano, već nema potrebe da izlazite iz kreveta uopšte. Sve što treba da uradite je da jezero donesete do vas. Ovo, sve, on tvoj. Смотрите, под диван, я говорю, все созванчики сидят под диванчиком. Вот, все, выход. И это как у током пандемии профессиональные рыболовцы радили от кучи. Едино ме брине, кад то кучно језеро заледи, сигурно није лако окупати се. Остаемо у Русији, али не због рибе, већ због коња. Годинама већ тврдимо да коњи, иако изгледају елегантно и имају грациозно држање, су само заправо, па, већи и блентави пси. Vole da trče, obožavaju da se maze i baš kao i psi, grickaće sve što stavite pred njih. Zato pazite šta stavljate. Jami. Slep. Ovo je samo dokaz da svaka porodica mora da ima psa. Jer da su imali psa, konj bi njega žvakao, a beba bleja. Krećemo se dalje i znamo da ćemo to uraditi bolje od ovog lika. Da, naša sledeća priča se bavi starim, dobrim skejterima. Danas smo odabrali da vam za promenu pokažemo uspešne vožnje. Mislim, relativno uspešne, jer skejteri kad se trude, to na kraju ispadne ovako. Ovo nije jedini uspešan silazak skejtera ni stepenice, jer evo šta se još desilo. Da je montažeru prst skliznuo samo delić milimetra na levo, ne bismo videli pad. Ali nije! I hvala mu zbog toga! Od svih ovih silnih vratolomija sam malo ogladneo, pa mislim da je pravo vreme da smislim šta ću za ručak. I razmišljam da poručim picu. Jedino što mi je gnjavaža što moram da čekam dostavu. A ako je svuda kao u sledećoj pizzeriji, boga mi, načekat ću se. Ne, poručujem hranu, hoćeš ti nešto? Šta, slatka palačinka? Nema problema, odmah stiže. Lice žene koja je mislila još ovu palačinku da napravim i kući, kad ono... Prelazimo sad na priču o paraglajdingu. Mnogi ljudi uživaju u ovom ekstremnom sportu i moram priznati, deluje primamljivo. Da, možete da uživate u neverovatnom pogledu, letite kao ptica kroz vazduh i osetite neverovatan udar adrenalina. Međutim, jednog sportistu je osim adrenalina danas udarilo još nešto. Oh, shit. Oh, shit. I'm so sorry. Oboje su dobro. Ali on, nažalost, nije jedini sportista koji je danas imao loše sletanje. I posle kažu vožnja trotineta ne zamara. A ona pade na nos od umora žena. Molim. E, sad za vas imamo jedno iznenađenje. U ovoj emisiji imamo duplu dnevnu dozu mačaka. Dve po ceni jedne. Navali narode, pa da počnemo. To jest da ponovo počnemo. Hej! Dobro nam opet došle, mačke. Nadam se samo da niste sve ovako lenje. Ako vaša mačka odbija da vam se pridruži u vežbanju, evo kako možete da je motivišete da se pokrene. Dobro, mačke, ne možemo ceo dan da vas gledamo kako džuskate. Uostalom, ja sam siguran da i vi imate neka pametnija posla. Pa miševi se neće uloviti sami. Zato vas ostavljamo da se zanimate. Muzika.
Po najavama koje čujemo, mi ljudi uskoro nećemo raditi ništa. Sve će nas zameniti mašine, a u onim poslovima gde ne može da nas zameni mašina, zamenit će nas mačke. Hm? Osimo moja kisa. Znači, ako ne želimo da nas zamene mašine ili mačke, morat ćemo mnogo da poboljšamo svoj performans. Ja ljudi ne znam šta je ovde tako posebno. Ovde kod nas svi izbroje platu za 5 sekundi. Svi vole da se hvale novim stvarima, neko manje, neko više. Recimo, kada kupite novu obuću, jedva čekate da pokažete svima. Je li ima to u nekoj drugoj boji osim u plavoj? Ne, a? Misao današnjeg dana glasi: hiljadu puta reci ženi da je lepa i neće ni primetiti, ali ako joj jednom kažeš da je debela, to ti nikad neće zaboraviti. A neće zaboraviti ni taj što je rekao, ni kome je rekao i kad je rekao i što je rekao. Ovo je bilo još jedna TV Čorba. Hvala vam što ste bili uz nas, a mi se vidimo uskoro. Jeli, kako se ti lečiš? Ne, u stvari, znaš šta? Ne moram ja sve da znam.